Venom kaciga za MMA, kickbox, boks i tako dalje. Gladiator 3. Šta reći? Dosta zanimljiva kaciga. Nova nisam je probao. Vidjet ćemo sljedeći trening šta i kako. Dosta lepo urađena. Zaštita za obraze, nos, bradu. Podesiva, zaštita za uši. Podesiva ovo je konkretno za veličine od 53 do 59 cm. Vidimo da je napravljena na Tajlandu. Piše da je visoki kvalitet. Gledao sam još neke Venomove kacige. Ajde kažem, u toj nekoj približnoj klasi, da li Elite, i još jedna je bila Challenger 2.0. Nekako mi je ova bila malo bolja od Elita i malo više bolja od Challengera 2.0. Za razliku od Elita, ovdje nije kao ta perforacija, nego je kao ta imitacija kože. Ovdje na naličju je taj perforirani materijal. Kod Challengera 2.0 i kod Elita je i s jedne i s druge strane. To možda utiče na bolji protek vazduha i na suvu kosu, mislim. Ali opet čini mi se da je ovaj sistem mnogo bolji. Cijela kaciga, barem tako piše, da je urađena na pojedinim delovima od prave kože, na pojedinim delovima od veštačke kože, međutim, svašta može da piše. Po meni je ovo veštačka koža kompletno. Zaštita za uši dobra, zaštita za obraze ok. Urađena je iz 3 sloja pene različite gustine radi upijanja i apsorpcije udara. Lako je podesiva. Ovdje podzadi. Naravno, ja nisam profi. Moram ovako iz ruke, bez veze. Ali evo. Znači, podešava se ovako i ovaj deo ide ovamo. Naravno, nema stativa, što bi rekao moj drug Petar. Velcro je dosta dobar. Ne vidim ja da tu ima nešto loše. Ovdje imamo ovu etiketicu. Evo, možete vidjeti. Naravno, ja sam s ove poskidao sve ostale etikete. Ovdje možete vidjeti kako je završnica ta urađena. Sad, evo vidite. Možda su to mogli i bolje, možda su mogli sakriti. Za razliku od Challengera 2.0, ovdje unutra, sad koliko se vidi, ovi završeci su jako lepo uređeni. Znači, nema onako da to par milimetara viri. Kod Challengera je bukvalno 3-4 mm onako nakrivo nešto odsečeno, pa onda ušivena. Unutrašnjost je lepa,
Lepa je postava. Dobro je to urađeno. Nema tu šta. Cena, pa, neki 10.000 kod nas je. Elite je nešto malo manja cena za par stotina dinara. I Challenger 2.0 negdje 7.000 dinara. Za 3.000 u odnosu na Challenger da li dobijate ozbiljniju, kvalitetniju kacigu, verovatno da, vidjet ćemo kad se bude stavila na lice, to jest na glavu i kad počne da radi svoj posao. Koliko je koristiti, koliko je ne koristiti, da li utiče da čovjek se osjeti bezbedniji pa da podiže bradu gore. Ne znam, vidjet ćemo, možda je najbolje raditi neku kombinaciju sa njom i onda nekad bez nje. Uglavnom, ok, lepo dizajnirana kaciga, lepo završena, vidi se završna obrada da je dobra. Žao mi je što, eto, nemam neki stativ ili nešto da bi to bilo kao lepše, ali mislim da nije cilj u tome, nego da vi vidite otprilike kako to izgleda i neka mišljenja iz prve ruke. Što bi rekao moj kolega, 10.000 bolje, kaže, me udare u glavu bez ičega, kad je toliko. Eto, toliko.